Ajmo! Ajde Vlić. Kao 27. Daj ćeš ti ima. Daj, nemoj sad. Jel to iščešio ruku? Šta je uradio? Šta je uradio? Miljane! Ti vodiš gore. Recimo. Ti vodiš gore. Napusti. Ajmo. Napusti objeka. Bio sada. Gledaj uvek. Kako se smije? Gledaj uvek. Zemudarica. To! Ajmo! Daj mu da ustane. Ustane. Treba Kolekcija. Pobjegla Australija, da ne gleda. Vrši! Nije završeno. Do kraja! Ajmo! Ja mislim ti znaš tako. Šta gledaj sad? U ćošku je tu, ajde sad. Ajmo, ti vodiš borbu. Daj Sosa! Šta će? Grava. Ajde 7.